Što se tiče izazova danas u implementaciji veštačke inteligencije, pre svega mislim da svi se pre svega fokusiraju na tehničke neke elemente. Ono što se može videti kod nas ovde kroz lokalne neke projekte, ali i na internacionalnom nivou, zapravo da više su problemi u domenu procesa i ljudi u kompanijama. Zapravo, jedan izveštaj od strane MIT-a od prošle godine govori da njihovi executivi su naveli da 93% problema dolaze sa strane onog procesa i samog ljudstva i načina kako ljudi se zapravo edukuju u samom procesu, na koji način zapravo oni razumeju šta je to što je AI. E sad, ako govorimo o svemu tome, zapravo problem je mnogo šire prirode i pre svega se iz mog ugla to odnosi na neke strateške elemente u smislu vođstva same kompanije, gde kompanija treba da odluči, ok, da li ću ja da budem data-driven kompanija, kompanija koja će pod tim znati kako da vodi računa o svojim podacima, gde će da skladišti svoje podatke, na koji način će između određenih departmana biti omogućen zapravo neki komunikacioni protokol, ajde da kažem na takav način, što u velikoj meri zapravo će pomoći njima u razvoju samih modela. Ako govorimo o tehničkim elementima, algoritmi i implementacioni deo, mislim da nije veliki problem, prosto algoritmi postoje već 50 godina, ništa se tu značajno nije menjalo, naravno postoje različite neke nove arhitekture koje su tu, gde vi možete da radite unutar vaše kompanije u smislu da angažujete nove ljude koji će se baviti tim temama, ali prosto danas možete da nađete veliki broj i start-upa, alata koji mogu vama da pomognu u razvoju vašeg sistema. To su neke stvari koje su vrlo bitne da zapazimo i da pokušamo prosto da edukujemo širu privredu u smislu toga da prosto moraju da vode računa o podacima sa te strane da, ok, ako se odluče da žele da budu u domenu nekih budućih kompanija gde će biti atraktivni, gde će biti automatizovani, gde će prosto njihovi procesi funkcionisati na drugi način, moraju se okrenuti ka toj kulturi prema podacima i načinu kako će voditi određene stvari. Tako da sa te strane, prosto mislim da je vrlo bitno da se otvori jedan konstruktivan dijalog između kompanija, između institucija koje se bave određenim stvarima i u okviru toga da prosto se nađe način kako sa management pozicija će se najbolje definisati određeni problem, znači use case gde se može spustiti neki model, a da to nije onako push koji dolazi sa strane nekog IT departmana koji je tu, ajde da kažem, jedan od support stvari. Ono što moramo da razumemo kako govorimo o veštačkoj inteligenciji jeste zapravo veštačka inteligencija jeste alat. Znači to je jedan alat, on je prosto jedan magičan štapić koji može vama da omogući prosto da u potpunosti izbacite određene stvari. Ukoliko vi uspete da imate strukturirane podatke, da znate na koji način ti podaci donose vrednost vama na kraju vašeg biznis procesa, imate veliku šansu da nađete određene modele, algoritme i tako dalje, koji će vama automatizovati određeni proces. Ali ono što je jako bitno jeste što moramo da gledamo sa strane prosto end value-a koji se kreira. Čak report koji sam spomenuo je vrlo interesantan, govori o tome da AI će više biti fokusiran ka agregiranju nove vrednosti u smislu podizanja revenue-a, širenja poslovanja, ne toliko u svemu onome gde možda možemo da nađemo većinu nekih slučajeva kod nas, a to je, ne znam, smanjenje troškova određenih operacija itd. Tako da sa te strane moramo da razmišljamo i malo o promeni biznis modela celokupno, što mislim da je vrlo bitno i prosto ta neka edukacija koja treba da dođe od strane menadžmenta ka ostalim departmanima u samoj kompaniji je vrlo bitna i tu mislim da trebamo da poradimo zajedno prosto na širenju same te inicijative. Ako govorimo o današnjem trenutku gde se nalazimo, mislim da postoje jako puno izazova. Svi smo svesni da prosto brzina razvoja je nenormalna i bit će sve brže i brža. To nam samo govori da prosto moramo da nađemo neki bolji način komuniciranja u smislu toga da ne moramo mi baš sve stvari da razvijamo unutar naše kuće gde u toj postavci prosto kod nas možemo da prepoznamo neke druge kompanije, organizacije, institucije koje mogu da potpomognu različite aktivnosti. Osnivač sam organizacije koja se zove Serbian AI Society, koja je zapravo nova organizacija sa ciljem prosto da osnaži naš AI ekosistem na način gde sa jedne strane želimo da
organizujemo, reorganizujemo naših istraživačkih kapaciteta, gde smo prepoznali zapravo da naši ljudi koji se zaista bave veštačkom inteligencijom na našim institutima, univerzitetima i tako dalje, možda nisu u ovom trenutku, ajde kaže, suportovani od strane nekih efikasnijih načina komuniciranja i prosto neka ideja je da omogućimo njima da se i dalje specijalizuju u nekim vertikalama i domenima koje su njima zapravo od interesa. Ali smo onda prepoznali da zapravo imamo jako puno naših talentovanih ljudi širom sveta u organizacijama poput Berklija, MIT-a, Stanforda, DeepMind-a, gde naši ljudi su zapravo neki lideri koji vode različite neke AI inicijative i koji su zapravo oduševljeni i voljni da potpomognu razvoju lokalnog ekosistema. Sam Serbian AI Society zapravo ima cilj da sa jedne strane omogući taj jedan sadržaj u domenu AI-a, šta je to što je interesantno, na koji način se zapravo rade i realizuju određeni ono projekti. A sa druge strane, prosto želimo da omogućimo i kompanijama i različitim institucijama prosto i nekim pozicijama koje nisu tehničke pozicije poput filozofa, sociologa, pravnika, prosto da se uključe u sam ono dijalog, jer cilj je zapravo kreiranje nekog boljeg i efikasnijeg društva budućnosti, gde AI će sigurno biti jedan od vrlo bitnih činioca. Ukoliko govorimo o tome da kompanije žele da rade određenu automatizaciju, da žele da nađu načine kako da zapravo sprovedu neke aktivnosti unutar svojih nekih internih procesa i tako dalje, ideja zapravo Serbian AI Society je da im mi omogućimo zapravo i spojimo ih sa osobama, sa institucijama, sa startupima, organizacijama koje rade neke konkretne stvari. Prosto mislim da je to jedan vrlo bitan dijalog i u okviru toga, ako govorimo o nekoj pametnoj specijalizaciji ono naše države, našeg ekosistema, mislim da kroz to može zaista da se pronađe jedan dobar mehanizam koji će zapravo voditi naše društvo ono ka daljim nekim ciljevima i samo nekom razvoju. Ali je vrlo bitno opet da u cijelom tom procesu se uvijek vraćamo i na taj neki domen ono, načina definisanja problema, šta je problem, šta su neki blokeri u ovom trenutku, da li taj biznis model može da se u potpunosti izmeri i koncipira neki određeni drugi način. Tako da kroz Serbian AI Society u ovom trenutku smo uspeli zapravo i da okupimo veliki broj naših ljudi širom sveta, različitih profila, gde prosto evo i ovom prilikom bih voleo da pozovem sve one koji su voljni da otkriju načine kako AI može da potpomogne njihovom nekom razvoju. Ne mora da to bude samo u nekom privrednom kontekstu i u širem nekom obimu u smislu određenih istraživanja koji su vezani za kreiranje budućeg društva i tako dalje. Voljni smo da zapravo potpomognemo različite neke inicijative.